Kao što smo naveli, sljedeća velika tema su sertifikati i prvo ćemo vidjeti koje tipove sertifikata Aruba Instant Cluster ima, šta ima fabrički i kako je moguće generisati nove jednostavno, jeftino ili povoljno i brzo. I onda ćemo vidjeti u sljedećoj epizodi kako jedan od ovih sertifikata iskoristiti za tako da vam recimo redirekcija na Captive portal uvek bude validna ili zelena ili da klijenti ne dobijaju upozorenje da je sertifikat neispravan. Znači, fabrički Arubina oprema dolazi sa nekoliko fabričkih sertifikata, ali tako? Ima defaultni serverski, ima defaultni Captive portal sertifikat, ima web UI, je li tako, web user interface sertifikat koji se koristi za ovu samu web sesiju i sam sertifikat vezan za uređaj koji služi ako AP konvertujemo na vezu sa kontrolerom. Slični izlaz možemo dobijemo i spajanjem na SSH konzolu, je li tako, gde komandom show cert all dobijate ovaj ispis. Ova komanda je zgodna zašto će vam posle kad budemo kreirali novi, ono što nas zanima je Captive portal sertifikat u ovoj fazi, kad budemo kreirali novi, vidjet ćemo da se ovde sadržaj ovog dela promenio i to je ono što ćemo koristiti. Također nam je bitna i ova ovde web adresa securelogin.arubanetworks.com jer je to adresa u stvari koju će Instant Cluster presresti i ako je primeti DNS zahtev kao ovoj adresi, on će u stvari na sebe uvući sve HTTPS sesije. Na osnovu njih pomoću post i get metoda će prikupiti podatke koji su mu neophodni za uspešno logovanje. Sljedeća stvar koju treba da uradimo je da napravimo certificate request. Znači, za potrebe ovoga, moj predlog je OpenSSL kao alat iz komandne linije. I u suštini, kada napravimo certificate request, dobit ćemo dve datoteke. Jedna će biti sam CSR koga dajemo sertifikacijom telu na potpis, a druga stvar je privatni ključ koji čuvamo kod nas negde bezbedno skladište. Znači, ovo bi otprilike bila komanda za generisanje CSR-a i kad je popunite, tu prolazi kroz neki interaktivni meni, gde popunite neke parametre, ajde da bude kako treba, ponovit ću. Znači, definišete zemlju, grad, kontakt, e-mail, Novi Beograd, company name, šta god. Unity IT, neke stvari su opcione i ono što je bitno je ime domena. Sad, ovdje je jako bitno da kad generišete sertifikat da ste u stvari vlasnici ovog domena, to je da imate kontrolu nad njime, zato što će vam biti traženo od strane sertifikacionog tela da pokažete vlasništvo nad njime, to je da dokažete putem e-maila ili putem nekog specifičnog fajla koji stavite na svoj web hosting. Moj predlog je da napravite neki subdomen tipa wifi.malina.rs, znači ja sam vlasnik domena, stavit ću poddomen koji se zove Wi-Fi i email adresa opcija, neću staviti ništa i ovo je mogućnost da zaštitimo privatni ključ, zahtev passwordom dodatno, što isto nećemo raditi. I nakon ovoga trebalo bi da imamo dve datoteke. Znači, jedno bi trebalo da bude sam zahtev, a drugo bi trebalo da bude privatni ključ. Sad, ono što nama treba da bi nastavili proces dalje je sadržaj certificate requesta koga ćemo obeležiti i kopirati, tako? I onda na nekom od ovih sajtova, ja sam uzeo neki koji je 90 dana besplatan za probu, kopiramo sadržaj ovog CSR-a,
kažemo, odštikliramo ove stvari koje nas ne zanimaju. Ajmo ponovo. Znači, popunimo zahtev, ne zanima nas newsletter. Izaberemo other. I kao što smo pomenuli, znači tražim se dokaz vlasništva nad domenom. Ja ću se opredeliti za, recimo najlakše mi je da primim mail na admin@malina.rs. Continue, popunit ću ove kontakt detalji. Jel tako, ostaje nam sve i to je to. Prihvatam uslove korišćenja, cena je 0, payment i submit CSR completed, domain validation. I sad bi trebalo da vidim da li sam dobio mail sa nekim kodom. Na email je stigao verifikacioni kod, jel tako? Ovdje ga pastujem i certifikat će biti izdat. Nakon što smo ukucali verifikacioni kod, znači Komodo će vam poslati na email certificate bundle i certificate bundle se sastoji od nekoliko datoteka i izgleda ovako. Znači, vi ćete dobit ćete nekoliko datoteka. Znači, mi smo imali onaj Malina Key i Malina CSR koji su nastali kao posljedica našeg kreiranja zahtjeva, a ono što ćete od certifikacionog tijela dobiti je vaš certifikat koji je potpisan, to jest javni ključ koji je potpisan, Wi-Fi Malina RS CRT, i dobit ćete certificate chain, znači root certifikat i intermediate certifikate. Da bi njih spojili u format koji odgovara Aruba Instantu, znači PEM file koji se sastoji od celog niza, treba da ih spojimo i to možemo napravimo sa ovako jednom komandom. Znači, postoji članak na Airhead Community koji se bavi ovom temom i stavit ću njegov link ispod, ali suština je da, znači, niska izgleda ovako. Ide vaš certifikat, onda intermediate, root i zatim privatni ključ. To sve stavimo u jednu datoteku koja se zove kako god .pem i kada napravimo ovaj file, dobit ćemo novi certifikat i on će izgledati ovako. Znači, on će se sastojati od ovih komponenti u predviđenom redosledu i zatim taj file uploadujemo na Aruba Instant Web UI. Ja sam primetio jednu specifičnost. Ako idemo kroz Web UI, on će izmeniti i web certifikat, tako da sam ja u produkciju uglavnom TFTP-om, to je iz komandne linije kopirao certifikat. Znači, upload radimo odavde, kažemo certificate, upload new certificate, kažemo da je to captive portal, izaberemo file koji nam odgovara, to je upload PEM i kažemo upload. Ja sam već uploadovao na ovaj klaster i to izgleda ovako. Znači, ako se sjećate kako je izgledalo inicijalno, imali smo da je default CP certifikat je securelogin.arubanetworks.com. Sada ako uradimo show cert, vidjet ćete da nam je current CP certificate se sastoji od ovog niza, tako, ovo je root, ovo je intermediate i sada je naš captive portal certifikat se zove, odaziva se na common name wifi.malina.rs i ovo će nam biti u stvari adresa koju će Aruba Instant Cluster presretati kada budemo
pravili nekakve web forme gde prikupljamo podatke. Obzirom da je root certifikat od sertifikovanog, tako, od poznatog sertifikacionog tela, ne bi trebao da iskače bilo kakav warning vezan za bezbednost HTTPS sesije. Toliko u ovoj epizodi. U sljedećim epizodama radimo interni Captive portal sa lokalnom autentifikacijom i u još jednoj epizodi radimo eksterni Captive portal koji možemo napraviti sami.